Da dobili smo veliku zlatnu medalju za peglanje To je po ova. Basicu, to je ova Pokažite da se vidi. velika zlatna medalja Da? i proglašeni smo za šampiona kvaliteta u kategoriji mesa i proizvoda mesa za peglanu kobasicu. Ovo su, Ovo to je su, dokazni to je dokaz, materijal. da, to je dokazni Da, materijal, diploma. diploma, najbolji u 2020. Tako da je žiri rekao svoje. Takođe smo i prošle godine proglašeni za šampiona kvaliteta u kategoriji mesa, konkretno isto za peglanu kobasicu. E sad, koliko takvih priznanja vi imate do sada? Pa što se tiče Novosadskog sajma, 9 godina imamo kontinuirani nastup i kvalitet. To su uglavnom bile obične zlatne medalje, velike zlatne. 3 puta smo proglašavani za šampiona kvaliteta. Tako da sledeće godine, ako budemo učestvovali, bit će jubilarno. Što se novčanog dela tiče, mislim, neprimereno je da vas pitam koliko ste dobili. Da li ovo prati neka novčana nagrada? Ne, ne prati novčana nagrada, to samo prati troškovi. Tako da imamo troškovi da odemo do Novi Sad, primimo nagrade, nekada izlažemo, tako da imamo su sledeće troškovi. To, u stvari, to su investicije, nisu troškovi. A ko sanira troškove? Mi lično, tako da Vi? mislim, da. Pa imate udruženje, oni? Pa nema, i udruženje je finansijski slabo, tako da i udruženje nema novca da te neke investicije nama da pomogne. Tako da moramo zajednički, ali dobro, mi se okupljamo, oni su nosioci te organizacije, tako da kada bude Beogradski sajam, sajam Novosadski, ipak mora da postoji neka organizacija da bi svi zajedno nastupili.